uradi. To su delovi elementi projekta. I naravno onda zajednički interesi jedne grupe rađaju ideju, rađaju potrebu, jer oni koji imaju zajedno problem, taj problem treba rešiti, a projekat je u suštini način i metod rešavanja tog problema. Projekat ne rešava sve, ne postoji projekat koji rešava sve, projekti postoje koji rešavaju delove problema. Tako da nekada to mogu biti zajednički na nivou ovako velikog klastera kao što je naš, mogu da budu zajednički projekti, a mogu da budu i elementi, odnosno delova klastera, oni koji su zainteresovani. Na primjer, kod nas je karakteristično da u metalskom sektoru postoje livnice kao jedna posebna grupacija, jedna posebna celina. Njihov interes, njihove potrebe nisu baš uvek 100% iste kao recimo proizvođača žice i žičanih proizvoda. Otuda iz tih potreba rastu, iz njihovih problema i potreba rastu projekti, a onda se oni udružuju, odnosno mi ih zajedno udružujemo oko projekta, a onda ide tema... Ja vas pitam kako se deli novac? A kako se novac deli? To je pitanje za bankare. Znate, to je pitanje za bankare. Ne, bankarima sada ne zanimaju, mene zanimaju klasteri. Kako se deli novac? Znači, kako se vi dogovorite, jel se to unapred zna? Da, unapred. Uspostavi se partnerstvo, znamo šta nam je cilj, šta želimo da postignemo kroz taj projekat, onda se taj projekat podeli na aktivnosti, zna se ko šta od nas treba da radi, koliko šta tu košta, to je na taj način se deli novac ako to pitate. Mada, ovo što smo već do sada imali priliku da čujemo, do preduzeća ne dolazi novac. To je ono što je jako važno da se zna. Do njih ne dolazi novac u kešu, kako bi to rekli, nego dolazi kroz različite vrste usluga koje bi oni inače morali da obave i da plate, a ne plaćaju. Evo recimo primjer. Na primjer? Evo na primjer. Kod nas u Vojvodina Metal klasteru mi se sada upravo spremamo da počnemo, da tako kažemo, jednu od naših zajedničkih aktivnosti, to je pomoć i podrška preduzećima, članicama klastera da uvedu međunarodne standarde. Nekome treba ISO 9000, neko ISO 14000 i tako dalje. Svi mi znamo i privrednici to znaju koliko košta kad to sami uvode, a neophodno im je i nužno i zbog poslovanja i tako dalje. Mi to platimo, klaster iz tog projekta, od tog novca plati za njih, a oni to dobiju kao besplatnu ili uglavnom visoko regresiranu uslugu. Znači, regresiranje te usluge ide 90%. Dakle, to je jedan model. Drugi model je, recimo, mi ćemo sada, pripremamo se da za naših 20 kompanija, toliko imamo u projektu para, za 20 kompanija, da uvedemo ERP licence za upravljanje proizvodnje. Na primjer. Onda, recimo, imamo deo novca ćemo zajedno potrošiti da podignemo znanja ljudi i menadžmenta, od top menadžmenta do zaposlenog. Ove godine, mislim na 2012. U 2012. godini mi ćemo za naše članice oko 1200 njihovih radnika osposobiti sa osnovnim ciljem da kroz znanje, podižući nivo znanja, podižemo konkurentnost preduzeća. I sada bi mogao ja tako puno tih aktivnosti da pričam, dakle suština je novac koji postoji, koji smo kroz projekat obezbedili, nismo obezbedili da damo firmama u formi kredita ili bilo čega, nego smo novac obezbedili da kroz ove usluge, plaćajući ove usluge za njih, njima pomognemo da to prvo radimo zajedno, jer je onda cena i niža i troškovi su niži i kvalitet je viši, a i štedi trošak pojedinačnom preduzeću. Na taj način ga isto čini konkurentnim. Hvala vam. Mirjana, koliko ste vi zadovoljni učlanjenjem ovog manjeg klastera, odnosno utapanjem ovog manjeg u ovaj veći, šta ste dobili? Pa pazite, mi smo dobili ostvarenje našeg sna. Tako, krenuli smo sa lokalnog, pa smo došli na regionalni nivo, možda se klaster sutra ima potencijala da se proširi i na nacionalni nivo, tako da... I znači, ako dobro razumem, organizovanje u klastere ne može da bude konkurencija. Ne razumem pitanje. Pa, kad se pojedinačno učlanjujete, a bavite se nekim srodnim stvarima, da li je to konkurencija? Pazite, u klastera se različitih vrsta učlanjuju i konkurenti, ali imaju jasan interes da sarađuju. Bilo da je to zajednička nabavka, smanjenje troškova putem zajedničke nabavke, čuli smo ovde uvođenje standarda, kada sami plaćate eksperta, vas mnogo košta, ali kad vas 10 ili 15 plaćate tog istog eksperta, onda vas ne košta toliko.
zatim zajedničko učešće na tenderima. Ja možda imam 5, 20 ili 50 radnika, ali Vojvodina Metal Klaster ima 4300 radnika. Znači, predstavljamo jedan jak i moćan konzorcijum koji i na tenderima i pred vlasti ipak znači mnogo više nego svako od nas pojedinačno. Reč je jača. Težina reči je jača ispred klastera nego ispred pojedinca. Imate tu jedan drugi problem. Kada pričamo o povećanju konkurentnosti, značajan faktor konkurentnosti, inovativnosti i razvoj. Recimo u strukturi metalskog sektora Vojvodine 95%, više od 95% čine mala i srednja preduzeća. Malo ili srednje preduzeće nema toliko pojedinačno finansijsku moć da razvija sopstvenu službu istraživanja, inovacije i razvoja. Je li je to kritična masa učesnika, ili se to tako stručno zove? Pa otprilike tako. Znači, napravi se jedna sinergija i u klasteru se ne rešavaju one stvari koje vi možete sami da uradite, nego zajedničke stvari koje svi moraju da obave, kao što je recimo razvoj. Mnogo je jednostavno, mi ćemo recimo sada opremiti na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu, koji je naš partner, jedan modern istraživačko-razvojni centar za transfer tehnologija i znanja, koje će članice klastera koristiti pod značajno beneficiranijim i uslovima i cenama nego što su tržišne. I ako vi razvoj jednog proizvoda, umjesto da platite 100 jedinica, platite 20 jedinica, jer to nije kao da je neko vam dao direktno novac. Nije sve u novcu. Njega nema. Gospođo Milojković, kakva su iskustva sada u Nišu? Posle ove konferencije, da li vas ljudi zovu, da li se javljaju neki novi mali vlasnici nekih malih i srednjih preduzeća, jel kažu hoćemo i mi, jel se javljaju da se učlane i da oforme eventualno i neke nove klastere? Kao što već znate, LEDIB je podržao i organizaciju LEDIB kuća klastera, koja zapravo brine o svojim članicama, a članice su klasteri i poslovna udruženja. Umeđu vremenu prijavilo se 2 klastera, znači u ovom vrlo kratkom vremenskom periodu od prilike 2 radna dana nakon završetka konferencije, a za tu prijavu neophodno je samo popuniti jedan vrlo jednostavan upitnik. Biti član kuće klastera je prednost, jer u tom slučaju su svi klasteri u istoj mreži, u istom režimu informisanja i mogu koristiti podršku trenutno raspoloživog alata koji pokriva praktično bolju vidljivost i promociju klastera i poslovnih udruženja u zemlji i van nje. Inače, što se tiče samih malih i srednjih preduzeća, o njima i njihovom učlanjenju u klastere i njihovom interesovanju da pristupe klasterima brinu naši klaster fasilitatori, što u prevodu opet jedan od, da kažem, termina novih i od mnogih ljudi sam čula, znači da bi se trebalo držati srpskih termina, saglasna sam, ali prosto ako bih prevela klaster fasilitatora kao klaster saradnika, to je zapravo suzila sam područje rada istog. Ali, znači, mi smo praktično u ovoj godini podržali formiranje tog novog profila koji će se koristiti u daljem nekom radu i razvoju klastera na području Nišavskog okruga i jugoistočne Srbije, a cilj, naravno, programa jeste da u tu vrlo kompleksnu edukaciju koja će obuhvatiti još nekoliko modula u toku iduće godine, želeli bismo da uključimo i predstavnike drugih klastera iz Srbije, jer ukoliko program opredeljuje sredstva za zainteresovane sa područja Nišavskog okruga, sigurno neće smetati, znači da prosto uključimo i druge klastere, što i saveta za klastere, gde, znači, savet čine 9 članica, ali ja mislim da će... Je to obavezno? To je standard? 9 članica i
nekoliko institucija, predstavnika institucija. Pa tako, to je praktično... To je bar iz mog ugla. Na neki način, moram da kažem, nigde nije napisan taj standard, ali nekako se pojavio, znači, standard koji je, takođe će biti predmet Saveta za klastere Privredne komore Srbije, gde ćemo praktično razmotriti koji su to kriterijumi, šta to treba jedno udruženje, pošto mi zapravo i nemamo zakon po kome se formiraju i registruju klasteri, šta to jedno poslovno udruženje treba da sadrži kako bi se razlikovalo od, znači, klaster se razlikovao od klasičnog poslovnog udruženja. Znači, to je takođe nešto što će biti predmet saveta i predmet nekih naših diskusija i verovatno će kao predlog biti upućen vladi kako bismo napokon, znači, definisali šta su to klasteri, bar na području Srbije, i šta su to uslovi. Za sada nepisano pravilo je 9 preduzeća, minimum da, i plus 3 institucije podrške po meni. Znači, što više preduzeća ima, znači što više institucija podrške ima, to je klaster zaista zreliji, spremniji, jači, tako je. I korisniji za sve one koji su... Apsolutno, i ima više uticaja na javni sektor koji zapravo mora sve više da postaje svestan koliko i klasteri i poslovno udruženja doprinose ekonomskom razvoju i na kraju krajeva i održivosti javnog sektora. Hvala vam. Imamo nekog ko nas čeka na vezi. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite, predstavite se. Ja sam Remzijan Abdullah, zovem iz Švedske. Izvolite. Niški student. Klasteri su neka nova reč, verovatno uzeta iz engleskog. Teško se razume za naše ljude. Znate šta, ključ razvoja u Srbiji, ja mislim da je proizvod, a ne klaster. To je jedno. Drugo, ključ razvoja u biznisu su 4 tačke. To je kvalitet, to je kontrola kvaliteta, isporuka na vreme i niska cena.